opljačkano u Kiku na vašim malim ekranima. Video koji ste svi čekali i svi tražili jeste story time, tačnije šta se tačno desilo prošle nedelje i kako sam to opljačkana, cijela priča. Ja sam na Instagramu obavestila sam vas tamo i uglavnom par dana terala sprdnju na to, okrenula jel te sve na tu neku šaljivu stranu i ne možete da verujete koliki broj ljudi misli da sam ja to namestila i da sam samo izmislila jel te zbog ne znam nija čega. Jer je ljudima prosto neshvatljivo kako sam ja reagovala na sve to i koliko je mene do duše bolelo uvo i koliko sam nekako lagano podnela tu stvar. Tako da veliki broj ljudi ne veruje da se ovo zapravo desilo. Međutim, nažalost, jeste. To je bilo, sad ću vam reći, tačan datum. Znači, krenut ću vam priču od početka. Ja imam svašta nešto uslikano i na telefonu i ubacivat ću vam i fotke i snimke i pokazivati što se desilo. To je bio 21. septembar. Da. 21. septembra mi je opljačkan stan negde između 2 popodne i 8 uveče. Znači ja sam izašla iz kuće oko 2, išla sam u Obrenovac kod Alex da radim laminaciju obrva i jel te, lash lift. I ja sam se zadržala kod njega duže, nisam ga dugo videla uglavnom. I naručili smo hranu, ostali časkali, pričali, ja sam ostala negde do 7 i nešto, znači od Obrenovca do mene treba nekih malo jače od 40 minuta. Ja sam stigla kući, to jest parkirala sam kola oko 8, 8:15 i trebalo je samo da uletim u stan, da uzem opremu za teretanu i da pičim na trening. Međutim, kad ono međutim, šta se dešava? Ulazim normalno u zgradu, ono mahinalno, otključam stan i neće. Ja opet neće. Ja u jednom trenutku stanem ovako, odvojim se, pogledam da nisam slučajno omašila zgradu, da slučajno ne otključam tuđa vrata, ne svoje. Pogledam otirač, ono moj otirač, moja vrata, moja zgrada i okej, ja se uverim da sam ispred svog stana i da ne mogu da otključam svojim ključem svoj stan. Šta se dešava? Ja tu zovem mog tatu, pošto mi tata živi ulaz do mog, znači nalepljene su zgrade doslovno. Moj tata rano leže i on je već legao oko 8, isključio zvuk i ne javlja mi se i ja tu i dalje pokušavam da otključam i sad kao da je zaključano s unutrašnje strane. Ja sad imam dve brave, probam da otključam gornju, gornja nije zaključana. Znači nešto nije u redu i sad je meni čudno jer izgleda kao da mi je zaključano s unutrašnje strane, ali kao what the fuck. I meni tu prolazi kroz glavu možda moj ključ, pošto taj ključ koji sam ja koristila je narezan, zato što sam izgubila originalni. I rekao, otkud znam, možda mi nešto nije u redu s ključem. Ja zovem tatu, ne javlja mi se, zovem tetku, ona mi se javi i kaže mi, pa nema pojma šta da ti radim, zovi Tajkovića, kao nek ti da njegov ključ. I ja šta ću, uzmem kod Ćaleta na terasu i krenem da mu lupam, on tu ustane i ja kao ne mogu da otključam vrata. I on kao šta je sad, taman sam legao, daje mi njegov ključ da probam s njegovim ključem jer je to originalni ključ od stana. On ima rezervni ključ pošto mi stalno kad nisam tu, on mi čuva stan, hrani životinje, uvek ima pristup mom stanu, ima ključ od mog stana. Ja uzimam taj ključ i pokušavam da otvorim s tim ključem, neće. I ja ga zovem na telefon, stojim ispred vrata i zovem ga na telefon i govorim mu, tata, ja ne mogu da otključam vrata kao da su zaključana sa unutrašnje strane. I on tu meni govori, aj samo da se obučem, eto me, idi ti vidi okolo je upaljeno svetlo. Bukvalno ono kao random mi rekao kao otiđi oko zgrade, vidi je li ti upaljeno svetlo. Ja odlazim iza zgrade i zatičem ovu scenu, slikala sam, obacit ću vam i snimak. I
Ja vama ne mogu da objasnim koja jeza je mene prošla kad sam ja videla mrkli mrak, merdevine drvene i širom otvoren prozor koji znam da sam ostavila na kip. Meni je tu sad sve bilo jasno. Neko je upao u kuću, stan je opljačkan. Šta sledeće? Šta sledeće činiti? Ja u tom momentu gledam to, frapirana, je, ali ne šokirana. Ja nisam uopšte bila šokirana. Sad ću vam objasniti zbog čega. Samo, šta se dešava u tom momentu? Ja čujem mog tatu koji ulazi u zgradu. I meni tu prolazi, možda je neko i dalje u stanu, otkud znam, upucat će ga, povredit će ga, krećem da trčim ka tati i sprečavam ga da krene da otvara. Krećem da trčim ka njemu i više ga ne ulazi, neko je unutra. I on meni šta, neko unutra, samo ne diri vrata. Znači, kao u filmovima, ja vam ne mogu da objasnim scena koja je iz filmova, nimalo prijatna. Ja tu sprečavam tatu da otvori vrata, jer otkud znam, neko naoružan da ga izbode, otkud znam šta može da se desi. Skontala sam da je neko ušao u stan, ja ne znam da li je neko i dalje u stanu. Jedino što sam ja videla su merdevine i otvoren širom prozor, mrkli mrak. Ja tu njega sprečavam da uđe, vodim ga iza sa mnom, on dolazi, gleda onako u šoku i on merdevine. Ja pitam šta da radim, oni govori zove policiju. Ja tu okrećem policiju, zove. Pitaju me šta ne u redu, ja im govorim adresu, govorim da mi je opljačkan stan, pitaju me da li je neko unutra, ja im objašnjam da ne znam, da su obili prozor, popeli se merdevinama i da ne smem da se popnem s tim merdevinama, da vidim otkud znam, da me neko gurne, ono, ne znam da li je neko unutra. U jako kratkom vremenskom roku pojavljuje se pa jedno 5 policajaca, ako ne i više, sa talkie-walkie-ima, znači scena koja je iz filma, dolaze, utrčavaju iza zgrade, dvojica se penju niz te merdevine, ja im objašnjam da je stan zaključan iznutra i da ne mogu da ga otvorim. Jedini način je da se uđe kroz prozor, da neko otključa. Sad, mi u tom trenutku ne znamo da li je neko i dalje u stanu, pretpostavljamo da nije, ali ne znamo. I u tom momentu uleću dva policajca kroz prozor i na toki voki ovoj ostaloj trojici što stoje ispod sa nama viču sve čisto. Sve čisto u smislu nema nikog u stanu. Otvaraju, otključavaju, policajci otključavaju stan iznutra i otvaraju se vrata. Meni je u tom trenutku bilo rečeno da ne ulazim. Ja sam krenula da uđem u stan, rekli su mi ne smeš da ulaziš, moraju da dođu na uviđaj. Ja u tom momentu bivam sprečena da uđem u stan, jel te, da bi, ne bi nešto poremetilo, da bi se uzeli otisci, da se izvrši uviđaj. I sad ja tako zatečena, stojim ispred zgrade i ne verujem šta me snašlo, ali i dalje ja nisam u šoku. E sad, mi tu sa policijom, ostali policajci su otišli, ostalo su dva policajca sa nama da sačekamo taj... kako se već zove, ja stvarno ne razumem, uglavnom čovek koji uzima otiske, koji vrši uviđaj. Ja i dalje nesam da uđem u stan i sad meni je u glavi samo da mi nisu uzeli kameru i tablet. Jer je to, oni mene pitaju šta si imala u stanu, da li si imala neki novac, ja im govorim da sam u torbici imala oko 700 evra. Evo ga lopo, šalim se. Ja im govorim da sam imala u torbici 700 evra. I da od onog što je meni najvrednije mi je tu kamera i tablet. I meni policajac koji je ušao unutra govori da je tu i tablet i kamera i ja sam u tog trenutka, ono, hvala Bogu, to mi je bilo najbitnije jer to mi treba za posao. Tu mi je sav materijal, sve, kamera nije ni malo jeftina, skoro sam je uzela i to mi je bilo ono glavno da je tu. Sad kako, zašto oni, meni je bilo prvo čudno da su uzeli sav nakit, meni je kamera stajala na sred stola i tablet, znači to nije bilo negde u polici prikriveno, stajalo je na sred stola, oni to nisu dirali, meni je to bilo čudno jer je to mnogo vrednije od svega što su uzeli, međutim, kasnije sam skontala da zapravo oni ne uzimaju i ne ciljaju na tehniku jer... u kameri ima GPS, na tabletu, Find My iPhone, mogli bi da se lociraju u sekundi. Tako da nisu to dirali. Mene oni u jednom trenutku puštaju da uđem pažljivo samo u stan, da pogledam na prvu loptu, da vidim šta fali, da mogu da zapišu, pa ću kasnije, jel te, kad budem mogla da uđem normalno u stan, da prijavim sve šta je ukradeno.
Ja ulazim, odlazim do svog garderobera da vidim da li je novac tu. Naravno nije. Nije ni novac, ni torbica. Ovako je izgledala torbica u kojoj su meni stajale pare. Sad, ja generalno ne držim novac u stanu, ne držim ga ni kod sebe. Ja generalno kod sebe nikad nemam ništa u kešu, znači plaćam sve karticama, sve mi je na banci, nemam novac kod sebe. Imala sam ga u tom trenutku jer je trebalo taj vikend, znači sutradan je trebalo da putujem za Zagreb i bila sam u fazonu neću stavljati novac na banku, svakako mi treba za put, tu sam plaćala još nešto. Vodila sam auto na servis, pošto treba da ga poklonim na giveaway i vodila sam auto da ga sredim, da ga skockam pre giveawaya i plaćala sam tu i za kola od tog novca i ostalo mi je to i bilo sam u zonu neka nek ostane, nosim na put. Zbog toga su mi pare ostale u stanu. E sad, šta se dešava? Ja sam to jutro. Sad vam ide pozadina priča. Uglavnom, tu je neko vreme, tu dolazi, ja zovem Luku. Ja govorim policiji, oni me pitaju čime se baviš, ja im govorim da snimam za YouTube. Ja sam tu već odmah krenula da se smijem i da bacam na sprdnju s njima kako ću ja sad ovo da iskoristim za content, da snimam, nema veze, jebi ga šta je tu je. Meni je bilo najbitnije u tom trenutku, sećam se kad sam videla merdevine, i otvoren prozor, ja samo zažmurila i bila za ono, Bože, hvala ti što Maša nije tu, jer ja sam je sasvim slučajno, to jutro je tetka moja svratila do mene pre nego što sam izašla iz kuće da mi da neki paket što mi je stigao kod mame. I ja sam bila u fazonu, znači bukvalno ušla u kuću, ostavila je paket, izlazila, ja sam bila, e, jel hoćeš možda da uzmeš Mašu, neću biti tu ceo dan, da ne ostaje sama, već je juče bila sama ceo dan. I ona kao, oću, moja tatko obožava Mašu, i uzme ona Mašu. Znači, sasvim slučajno, Maša je, ja sam imala neke baš obaveze prethodnih dana i stvarno nisam bila kući i Maša je većinu vremena dan pre toga i još jedan dan pre toga bila sama u stanu. I trebalo je da ostane i taj dan sama u stanu i igrom slučaja je moja tetka došla i ja sam bila u zonu, ej, aj, uzmi Mašu da ostaje sama i treći dan. I ona uzima Mašu, hvala Bogu, Maša nije bila tu, jer da jeste, ne mogu ni da pomislim šta bi se desilo, ono da su oni upali sad malo histerično kuće koje kreće da laje ko alarm, šutnuli bi ga, nešto bi je uradili, da je ućute, možda bi je ljubili, znači nju je, ona nema ni kilo, nju je dovoljno da šutnete, da je raspalite od zid i da se ne pomeri više s mesta. Tako da sam bila u fazonu, hvala ti Bože, bolje nije moglo da prođe. Najviše za čim sam ja patila, to ste vidjeli kroz moje storije, bila je ova torbica. Ja sam sutradan otišla i kupila istu. Opljačkaju me lopovi, onda ja sutradan odem i opljačkam samu sebe i kupim istu ovu torbicu. Zato što sam ja zacrtala da ja u Zagreb na put nosim tu torbicu sa mnom i to je bilo to. E sad, šta je fora? Ja to jutro nosila sam tih dana ovu torbicu, ovakvu torbicu, ne ovu, ovakvu torbicu sa mnom i to jutro odlučim da uzmem žutu torbicu, u žutoj su mi stajale pare, odlučim, mislim, samo zamislite mene imbecila gde držim pare. Kažem, ne držim ih inače u stanu i zbog toga mi nije padlo na pamet da ih krijem ili šta god. Znači, stavila pare u torbicu. Kako neočekivano mesto. Nebitno. Ja to jutro, pošto sam imala neke farmerke crne sa nečim žutim, bila sam u fazonu, uzet ću sad žutu torbicu i uzimam žutu torbicu, vadim pare iz žute torbice, otvaram i premeštam ih u ovu torbicu. I meni prolazi kroz glavu, onako, stojim tu kod terase i prebacujem te evre u drugu torbicu i prolazi mi kroz glavu, kunem vam se. Jebote, zamisli, sad me neko gleda kroz terasu i tačno vidi gde ja stavljam pare. Bukvalno mi tim rečima prolazi kroz glavu i ništa. Zamenim, ja stavim novac u ovu torbicu, uzmem žutu i izađem iz kuće. Sad, šta je ovde jako zanimljivo? Stali smo kod dela gde ja čekam ljude da dođu na uviđaj, znači ušla sam. Meni je najveći strah bio, nije mi strah, ali najveće mi je ono frka bila da uđem u stan i da vidim na šta liči. Ja sam noć pre toga sve cakom pakom sredila, oribala. Znači ja sam očekivala da ću da uđem, da će sve da bude izlomljeno, da će TV da bude na podu, da će ogledala da mi budu slomljena. Meni je samo bilo samo da uđem da vidim kako to izgleda i oni mene kad su tad pustili da samo provirim šta na prvu loptu fali da bi uzeli zapisnik.
Ja sam videla, ok, nije bilo toliko strašno, bilo je sve isprevrtano, police sve su bile otvorane, moj veš je bio isprevrtan po podu, garderober je ceo, sva garderoba je bila srušena, sve je bilo na podu, ali nije bilo ništa polomljeno i oštećeno, što sam ja očekivala. I ja u tom momentu zovem Luku, dolazi Luka, ja se tu sprdam sa policajcima, govorim, neće mi verovati, misliće da je prank, da nešto snimam, oni se smeju, tu već ja udarila sve na sprdnju, stoji policija i ja, svi se smejamo. Moja tetka tu dolazi, moja tetka koja u životu nije zapalila cigaru, ona je hipohondar, onako sva je usfrkisana, dolazi i govorim, Una, molim te, nabavi mi cigaretu. Znači, ja u toj frci nabavljam njoj cigaru, mi sedimo ispred zgrade i čekamo ljude da dođu na uviđaj, dolaze dva čoveka, uzimaju zapisnik, ulazi čovek i prikuplja otiske i to je trajalo nekih sigurno 2 sata. Mi smo ukupno jedno 3 sata sedeli ispred zgrade. Samo da snimim ovo da vidite. Čovek je unutra sad uzima otiske, ali... Da li je moguće da nisam niko radio? Da, evo ovdje je terasa. E sad, ja vama pričam pozadinu priče. Šta se dešava i ključna informacija koju sam vam rekla na početku, zašto ja nisam bila šokirana kad sam videla merdevinu. Znači, ja kad sam otišla iza zgrade, jeste to nešto u meni očekivalo da neću ništa videti i vratim se i ono ćale će mi otključati nešto, ja mutavan, ne znam da otključam vrat. Čovjek bi očekivao da vidiš merdevine i otvara svoj prozor, frapirat ćeš se. Kunevam se, ja ni jedne sekunde nisam bila šokirana. Ja sam u tom trenutku videla sliku koja je meni mjesec dana stajala u glavi. Mjesec dana, identična slika koju sad gledate je meni stajala u glavi svaki put kad sam se vraćala kući. Da li sam ja to manifestovala, da li sam ja to privukla ili sam predosećala ili je to bila neka intuicija. Znači o neki mjesec dana unazad, ja sam svaki put kad se vraćam, uglavnom sam se kasno streamujem s Luksom i uglavnom se kasno vraćam kući. Svaki put kad se vraćam kući i kad ulazim u svoju ulicu, neka nelagoda, neka jeza, svaki put mi je scena u glavi i neko mi je u stanu. Bez veze, sve full, slušam muziku do jaja, streamova, ali idem kući, ja sam na 2 minuta kolima od Luksa, ulazim u svoju ulicu i samo nešto me preseče po stomaku i u glavi mi ide scena merdevine i prozor, baš merdevine i prozor, i neko mi je u stanu. I ja tako ulazim, ništa dobro, ajde mu najebale te tvoje misli, overtinkuješ, i svaki dan, mjesec dana pre nego što se to desilo, ja sam tu sliku vidjela u glavi. I taj trenutak kada sam ja otišla iz zgrade i vidjela merdevine i otvoren prozor, kao da ste, onaj osjećaj kao kad doživite deja vu. Znači, meni je to bilo poznato, ja sam tu sliku već vidjela mjesec dana nazad u glavi. I samo sam bila u fazonu, ono što sam ja u sebi tad izgovorila je bilo, aha, evo, desilo se. I kao neko, znate koliko čudan osjećaj, kao neko olakšanje u smislu, jer nekako sve stvari za koje strepite u životu su na kraju uvek mnogo manje strašne kada se zapravo dese. I vi sad kad slušate mene ovo i u fazonu ste jebote meni da opljačkaju stan, ja ne znam kako bi ovo ono, tako sam i, tako bi ja verovatno rekla. Ali kada vam se nešto desi, nekako bar meni deluje da je uvek manje strašno nego što je strašno u glavi pre nego što se to desi. Ja sam mjesec dana unapred imala sliku u glavi kako je meni obijen stan. I ja kad sam to vidjela, te merdevine, znači osjećaj je kao da sam doživjela deja vu, kao da vidim sliku koja se već desila i u fazonu sam, konačno se to desilo, završilo se. Znači, znate kako čudan osjećaj. Sad ću da vam pustim glasovnu koju sam ja noć pre toga poslala Luksu. Znači, iz čista mira. Nešto sam predosjećala, ja vama ne mogu da objasnim taj osjećaj. Nešto, ulazim u svoj stan, neka jeza, nešto me steže. Sad ćete da čujete tačno kako govorim Luksu kroz glasovnu, baš je jezivo. I primetili smo Luks i ja tu, još kad smo Luks i ja živjeli zajedno u tom stanu, da se neko muvao tu meni ispod prozora. Međutim, moram da vam naglasim da je meni ispod prozora od zgrade, tu nema nikakav prolaz, tu nema kao da je neko prošao tuda, to je dvorište ograđeno. Znači, tu isključivo dođeš ako ćeš da dođeš meni pod prozor, to nema slučajno si zalutao. Luks je streamovao na terasi, nama je terasa full staklana i oko 3 ujutru je
primetio čoveka koji se muva tu ispod prozora, ustao, čovek je skonto da ga ovaj video i samo je otrčao lik. I to je bilo pa jedno 4-5, ako ne i 6 meseci pre nego što se ovo desilo. Kad sam se vraćala tako kući kasno, vidjela stalno neke likove na dnu ulice kod kontejnera, upaljena svetla, upaljena kola i otvorena vrata, njih 4-5 stoje samo. I meni to uvijek bilo čudno, ali skuliram, ono, prođem, idem svojim putem, idem kući. Tako da, ovo su stvari koje se rade planski. Ta ulica u kojoj ja živim je slepa ulica, tu neće ići lopov random. Znači, nikad neće birati slepu ulicu gde može samo u jednom smeru da beži. Uvek se bira da možeš da ideš i gore i dole i levo i desno. Znači, to je neko, pritom, baka od koje sam ja kupila stan, od koje je kupljen moj stan, je pre mene tu živjela 30 godina i za 30 godina nijednom se nije desila pljačka u toj ulici. Naravno, došla sam ja, baksuz glavni. I to se desilo. Glasovna je poslata 21. septembra, to je dan kad sam opljačkana, samo što je ovo već prošlo 12, znači bio je 20. septembar, ja i Luke smo streamovali, bilo je 2:30 ujutru, ja se vraćam kući. Znači u 2:30 ujutru ja mu šaljem ovu glasovnu, a to se desilo isti ovaj dan uveče. Slušajte glasovnu. Kako se nešto čudno osjećam. Baš čudno, ne mogu da skontam zašto, možda sam umorna sam. Kao da mi je prazna glava, kao da mi ispre mozak. Imam osjećaj kao da sam nešto zaboravila. Znaš kako loš trip, ne znam da li sam ovo ikad se ovako osjećala. Računa, neki loš osjećaj. Neki loš osjećaj. Ovo nisam ja čula da sam rekla, nisam poslušala ovu drugu. Neki loš osjećaj. Znači, tu noć ja se vraćam od Luksa, taj dan završila milion jednu obavezu, završila klip, snimila. Znači, dan ne može biti ispunjeniji. I ja umjesto da se osjećam onako najzadovoljnije na svijetu, idem mrtva, umorna, još ustala rano, sve završila u sekundu kad sam organizovala. I onako da se vratim kući, zadovoljna, ja sam se vratila tako smušena. Baš sam osjećala da će nešto loše da se desi. Znači, kao ono pred nevreme. I evo, glasovno sam rekla, Luksu, mnogo čudan osjećaj, nikad se ovako nisam osjećala, neki loš predosećaj imam. Znači, baš sam osjećala nešto će, neko sranje će da se desi. I taj dan, u 2 popodne, znači ja sam legla da spavam tad, pritom bila sam jako umorna, da se razumemo. Legla sam, ustala sam taj dan jako rano, da bi sve to završila. I pre toga sam, znači ustala sam jako rano, a pre toga sam legla kasno. Spavala sam možda 3 sata. Ceo dan sam bila na nogama, mrtva sam umorna bila. Čuli ste da sam u prvoj glasovnoj rekla, ma možda sam samo umorna. Ja dolazim kući, ne mogu na oči da gledam i nešto mi ne da da spavam. Neki đavo mi ne da da spavam i ja uzmem tako mrtva, znači 3 sata sam spavala i krenem da ribam ceo stan. Ceo stan sam oribala od glave do pete i zaspem negde u 5 ujutru, jedva, tek kad je svanulo zaspem. Odem, znači, probudim se oko 12, spremim se u 2, izađem iz kuće, to se desi negde. Pretpostavlja policija da se desilo negde u sumrak, kada je padao mrak, znači negde između 7 i 8, ja sam se u 8 i 15 vratila. Ja sam takav osjećaj imala da će nešto loše da se desi, da ne mogu, prvi put u životu sam doživjela da osjetim toliku moć intuicije i tog osjećaja u vama koji vam nešto govori. I toliko mi je drago što imam ovu glasovnu da doslovno, jer meni je neverovatno da mogu da čujem svojim ušima svoj glas gde ja nekoliko sati pre tog događaja govorim imam loš osjećaj, nešto će loše da se desi. Tako da, želim da znate da su ovo stvari, kao što sam počela vam pričam, koje se planski rade. Znači, nije to neko random upao u slepu ulicu, ajde opličkam stan. Neko ko je mene mesecima unazad pratio, ko je tačno znao kad sam ja kući, kad nisam.
moja komšinica je rekla da je dan pre toga čula Mašu kako je baš lajala ceo dan. Rekla sam da je ona dan pre toga i još jedan dan pre ostajala sama ceo dan. I okej, ona laje kad ja izađem, ali jako brzo Maša prestane da laje batali, ona uzme i nešto radi, spava. Rekla mi je dan pre da je nenormalno lajala, konstantno ceo dan, da je ona čula koja je u zgradi od mog tate, znači u zgradi pored mene, ne u mojoj zgradi. I sad mi mislimo da su oni možda čak tipovali da uđu i taj dan ranije, nego su čuli Mašu i da ih je možda to odbilo. Ali u svakom slučaju, sad, da li bi oni da je Maša bila tu i da su je čuli kako laje, da li bi oni ušli ili ne bi, mene to u ovom trenutku ne zanima, ja sam toliko zahvala Bogu što Maša nije bila tu, da ja ne moram da razmišljam da li bi mi Kera ubili. Taj dan, kad se to desilo, u mojoj zgradi nema mnogo stanova, znači to je mala zgrada i niko nije bio tu. Devojka koja živi pored mene bila je na odmoru, otputovala je, dva stana iznad mene su bila prazna ceo dan. Znači ja sam izašla iz zgrade u 2 i zgrada je bila potpuno prazna. Na moj prozor gleda terasa od druge zgrade i na toj terasi stalno sede neki likovi, piju ble na kompu, stalno su tu uveče. Moj tata je sutradan prišao tom dečku i pitao ga da nisi možda nešto čudno video, opljačkan je taj i taj stan. I on mi izgovara da je on došao tek oko 12 tu noć. Znači, on je došao kad su otprilike policija otišle, kad sam ja mogla da uđem u svoj stan. Ni oni čak koji su uvek tu na terasi, koja gleda na taj prozor kroz koji su ušli, nisu bili tu. Znači, to je takav tajming da niko iz komšiluka nije ništa čuo video, niko nije bio tu. Oni su, prozor je bio otvoren na kant, rekla mi je policija da su roletne bile spuštene, da verovatno se ništa ne bi desilo jer nasilno otvaranje roletni pravi veliku buku. Međutim, meni su roletne bile spuštene na pola, tačno da možeš da se provučeš i uđeš ako otvoriš prozor. Oni su nekim šrafcigerom, ja ću vam ostaviti da vidite kako je izgledao prozor. Meni sad prozor baš ne radi najbolje jer su ga sjebali, iskrivili su to nešto i treba da se popravi. Oni su šrafcigerom taj neki deo otkačili, otkinuli. Imam dosta oštećenja onako na prozoru kako su više puta probavali šrafcigerom, otvorili prozor, upali su unutra. Uzet mi je sav nakit, uglavnom su mi uzeti svi pokloni od Luksa, znači naočare koje mi je Luks kupio koje nikad nisam nosila. Koje nikad nisam nosila jer nisam mogla zbog nosa, trebalo da prođe 6 mjeseci od operacije. Uzeli su naočare, uzeli su gesove patike, uzeli su 5 torbica, sav nakit. Od garderobe, iskreno, nisam sigurna, ja nemam nešto preskupu garderobu, niti je to neka šteta, nisam sigurna da li su uzeli nešto od garderobe jer iskreno nemam pojma ni šta sam sve imala. Moj tata mi je rekao, čini mi se kao da ima manje stvari vizuelno, sad, da li je to zbog haosa koji su bili napravili ili kad se sredi, ne znam. Što sam ja skontala, to je sav nakit, te jedne patike, 5 torbica i oko 700 evra. To je otprilike to, policija je tu našla neke otiske, još uvek se ništa ne zna, ja sam preključe bila u policiji sa tatom da damo naše otiske da bi mogli da uporede, jel te, koji su naši, koji nisu. Tako da, to je u suštini to. Ne znam šta bih vam rekla, čuvajte se, ono, ako ste na prizemlju koji ja stavite rešetke, ne znam kako meni to nije palo na pamet, ali eto. Lekcija. Iskreno, toliko sam zahvalna jer bolje nije moglo da ispadne. Tu je moj tablet, tu mi je kamera, tu je Žarko. Torbicu sam kupila novu. Ovo mi je još jedna lekcija da se ne vezujem za materijalne stvari. Sve što možete kupiti novce nije skupo i nije vrijedno. I ovo sam negde provukla na Instagramu i dobila par poruka. Lako je tebi to da pričaš kad imaš pare. Ja nemam pare od kad sam se rodila, ja sam se itekako rodila u porodici koja je bila daleko od bogate. Prema tome nisam neko ko je odrastao u izobilju i u kešu, ali od kad znam za sebe imam to mišljenje i tako sam vaspitana da stvari koje mogu da skupe novcem nisu skupe niti vredne. Tako da ne govorim to iz ugla osobe koja ima para, niti ja imam toliko para koliko vi mislite da imam, ja sam samo retardirana i bacam ih na gluposti. Šalim se, šalim na stranu, svako troši svoj novac na što želi, jel te, ja ga zaradila, ja ga i potrošila.
Ali da, želim to da vam naglasim da ja nisam neko ko je imao novac od uvek. Neko sam ko je sam zaradio svoje pare. I nemam to mišljenje zato što sam možda sad finansijski stabilnija, već sam tako vaspitana i od uvek mislim da materijalne stvari nisu vredne i dosta ljudi je bilo šokirano kao kako se sprdaš tim stvarima i o tome sam isto razgovarala s vama na Instagramu i rado ću da pomenem ovde. Ja sam osoba koja će uvek sve da okrenu na sprdnju i toliko, ja ne znam, ali evo ove godine, ja ne znam da li da se smijem ili da plačem, ali ove godine je mene toliko sranja spucalo, ne samo mene, nego mene i moju porodicu generalno. Ali jel te, čim je moju porodicu, tako je i mene, sad da li mene direktno ili ne, isto je. Toliko sranja mi se desilo ove godine, mnogo lepih stvari, ali i mnogo ružnih stvari, znači gadosti, nezamislive stvari koje ne bi poželjela ni najgorem neprijatelju. I stvarno, kada pored svih tih stvari što sam ja proživela samo ove godine, meni je ova pljačka bila samo smešna. I eto, to je moje objašnjenje zašto je meni sve ovo smešno, jer stvarno mi je sramota da nakon toliko sranja koje sam preživjela i evo me stojim na nogama da kukam i cvilim zato što mi je ukradeno 700 eura i torbice. Hvala Bogu, niko nije povređen, šteta je minimalna. Ovo mi je samo lekcija, jel te, za ubuduće. Eto jedan savet, eto nešto na što možete da se ugledate kod mene, a to je to da sve u životu okrenete na sprdnju i svega izvučete pozitivnu stranu. Evo, ja sam iz ovog izvukla pozitivnu stranu, nasmejala sam milione vas na Instagramu, to jest neću baš da preterujem, na hiljade vas sam zasmejavala protekli par dana na Instagramu. Ja sam takav lik, ja ću uvek sve da bacim na sprdnju i svega da izvučem pozitivno. Evo, izvući ću kontent iz ovog, snimat ću vam, bacit ću sprdnju samu, sprdat ću se najviše. Ja najviše na svijetu volim da sprdam na svoj račun i sama ću da sprdam na svoju situaciju. Tako da iz svega u životu možete da izvučete pozitivnu stranu. Uvek imate opciju da birate, da gledate pozitivno. Jer u svemu ima pozitivno. I milion puta sam to rekla i milion puta ću to reći. Ja sam izabrala da ovo izvučem na sprdnju, da se smejem cijeloj situaciji i da se sprdam na svoj račun. Ne trebate da se nervirate oko stvari na koje ne možete da utičete. Jedino na ovom svijetu na što vi imate kompletan uticaj jeste reakcija, vaša reakcija na dešavanja kroz život. Ja, možda sam mogla, ne kažem, možda sam ja mogla ovo da spriječim, da sam uključila mozak i stavila rešetke ranije, ili zatvorila prozor. Vrlo moguće sam ja ovo mogla da spriječim. Ali, to se desilo, okej? Okay? To se desilo. Ja vrijeme ne mogu da vratim nazad. Okej, okay, složit ćemo se. Ja imam dve opcije. Imam opciju da sedim i plačem sad nad sudbinom i kukam što se meni ovo desilo. Imam opciju da se smejem, da zasmejavam vas, da se sprdam sa celom situacijom. Jasno vam je šta ja biram. Zašto sam podelila ovo s vama? Prvenstveno zato što ću izvući kontent iz čega god mogu to upamtite. To je moj posao i najveće sranje u životu da mi se desi. Ako mogu da izvučem pozitivno, ako mogu da izvučem kontent, ako mogu nekog da zasmejavam ili nekog da izvuče pouku, uvek ću to da uradim. Druga stvar, evo, naučite iz mojih grešaka, meni ovo lekcija, nek bude i vama. Stavljajte rešetke, vodite računa da li vas neko prati, jer ovo su stvari koje se planiraju mnogo, mnogo napred. I meni je najjezivija činjenica od svega ovde što je mene neko mesecima promatrao. Otkad se to desilo, ja i dalje nisam spavala u svom stanu, nemam neki strah jer sam ja budala i nemam čak ni racionalni zdravi strah koji bi čovjek trebao da ima, ali moji su zabrinuti i ne daju mi, i Luks isto ne daju mi da spavam u svom stanu dok se ne stave rešetke. Tako da sam ja, otkad se to desilo, evo, kod Luksa, eto, lopov da zna, mada sve torbice su sa mnom, pičko mala, tako da fuck. Izvucite pouku, meni je ovo bila jedna velika lekcija, nadam se da možete i vi da izvučete lekciju iz mojih, da ne morate da doživljavate slična iskustva. I eto, da se barem pošteno nasmejete, tako da ostavljamo sad da uživate u tim nekim narednim klipovima
koje sam snimila tu noć, verovali ili ne. To isto veče, ja sam pozvala Janu, šifonjerku, drugaricu, ona je isto opljačkana, živi blizu mene, par stanica od mene živi, isto su je opljačkali kuću, tačno 2 godine pre mene, za malo pa na isti dan, 3 dana razlike, to smo posle ona vrtela na Snapu, gledala da vidi tačan datum, znači 3 dana su razlike, jezivo. Ja sam ju u tom momentu zvala, u celom tom haosu da ja stojim ispred zgrade i čekam da se završi uviđaj, ja je zovem i kažem, Jano, pogodi šta, twinzujemo, opljačkali su me. I Jana koja kreće da vrišće od smeha, ne seri, eto me za minut. I ona se tu pojavljuje za minut. Posle je ona ušla sa mnom, pomagala mi da sredimo haos, sprdale smo se, cijelo večer smo se smejale, ja sam tu uzela da vam snimam, tako da ostavljamo sad da uživate i da se pošteno nasmejate na te snimke i evo, zadovoljstvo mi je da se svi zajedno smejamo na moj račun. Draga moja, ne, dragi moj, draga moja, plavi anđele, suza suzu stiže, nismo se dugo družile. Ali znaj da mislim na tebe svakog trenutka. Trenutka. I tako, treba biti uvek pozitivan. Barem mi je ostao tu žarko i tablet. Evo, ovo je za njih. Evo, ako gledate, lopovi pop... I sad nek mi dođu i srede ove gaće i vrate nazad stoke. I ovo sve što sam sredila. I nek mi vrate dizel torbić. Sad ćemo da zovemo Adama i da ga prankujemo da mi pozajmi pare. E, Adame. E, kaži. Znači, mi pozajmiš neke pare, opljačkali su me. Moće, oći kog ti treba kaži. Presmet! Šalim se. Snimamo. Zovem te i snima. Prankujemo te. Mislim, ne prankujemo te, stvarno su me opljačkali, ali ne trebaju mi pare. Pa jesu, pa možeš da dođeš, da nam pomogneš da sredimo, sve su mi razbarušene. Pa nisi da dođem da vam pomognem, da vam spremam stan, ako pare zemlje da se počalju kazni. Merdevine su našli ovde u nekoj kući polu napravljenoj, izvukli, popeli se kroz prozor, obili prozor. A kroz prozor? Ja sam mislila da vrata. Ne, kroz prozor ušli, znaš kako jezivo, zaključali su vrata iznutra i ja nisam mogla da ih otvorim ključem. Najviše mi je žao torbice. Pankoviću, uplaćuj platu, opljačkana sam. To će biti rešeno, ako ne sutra, već ćemo uplaćiti. Odlično, divan si. Show. Uzeli su mi sam nakit, nekih 700 i nešto evra i torbicu novu. E, inače su mi otvarali cim kutiju. Kutiju. Možda su mi ovde pušili cim, ja i Jana se sad plašimo da pušimo cim, zato što su možda... Tajo, šta ako su uzeli četkicu za zube i trljali od guzicu? Možda su uzeli moju četkicu i trljali u guzicu svoju. Slušaj ovo, oni će se možda vratiti zato što meni na tabli piše... Pišu mi obaveze i piše mi Panjković pare. I oni sad znaju da ja treba da uzmem nove pare. Ne. Tako da... Panjkoviću, čuvaj se, možda idu po tebe. Možda dolaze po tebe, Panjković. A što je najpore, tu si imao pojedinu kola. Piše na ta... Gledaj to ovo. Piše Panković pare i sad će da odu po Panković. To su bile merdevine. Merdevine bila, da, te su i uzele. Ja snimam sve ovo da dokumentujem. Oni su znali onda da tu stoje merdevine. Ponesi ovaj stolac, ovo će jedin tamo kod plađe, tamo je i bio do Hrstine. Ajde. Koji je ovo broj? Nekih 45, vrate. Manje, brate. Možda je žena čim je ukrala torbi. Što je to? Ti se otisak cipela da bi se penjali. Bože, kako sam... Ovo je mala patika. Možda je žena. Policajci dolaze na uviđaj i vide ovo. Sramota me. Videli su lutku. Seksualnu lutku koju mi je dala, pogodite ko? Mama.
Mama? Da, to mi je mama pogovarila. Varno, najjače. To evo, ti snimaj s njim. Ja ne duvala luks, lutku sa svijetom. Su ukrili, to je Violeta moja. Mi su bar džubre da mi izbacu. Evo šta su radili. Što smo si pilirali? Stoka. Vidimo da se nisu slikali u moj tablet, čekaj. Nisu. Moram malo obrve da počešljam. Bila sam sad na iluminaciji. Šta ako su oni trljali šupak mojim četkicama i ja sad operem zube s njom? Ili su podurili o... Šta ako su pušili moj cim? Pušili su cim i ostavili svoje bakcile. Tuni, tuni. Da nisu napravili toki haos. Evo ga prozor. Evo ga ovo što je ubijeno. Da? Da je ovo čak i sređeno. Jana kaže da ovako inače izgleda moj stan, da je skroz u normalnom stanju. Izgleda uopšte neuredno. Kao što inače. Mislim da su ti kameru uzeli. Stvarno, joj, joj, tablet. Sve su ti ukrali u njizu. Panković je našao lopova. Panković, ubrzo pokaži lopova. Pokaži tog smrada. Vidiš kako mi blinka ovdje od cufa, to su ti policijski blinke i naši smo ga... Prebij ga! Tako je. Tako brinu, bodi ga bre. No bodi ga, sad ga drži, drži ga! To! O, evo je našao. Uđi vamo, bre, sam ti objasnio. Ubi lopova. Sram ga bilo, bre. Recimo da mi vrati torbicu hitno. Vaspitnu mu jednu udari. Prebila pa... Molim, što mu gledaš? Hladim mokrim peškirima dok se ne uzebe i dok ne umre sam bezan za radijator. Hvala ti, to je pravi prijatelj. I uzmi mu moju torbicu da mi je vratiš nazad. A, već je kod mene. Hvala, hvala. Nedostaja ćeš mi kao sunce nebu. A? Ja Bože! Kao sunce, ne, nedostajećeš mi kao... Kao... I pare što su mi ukrali. Nedostajećeš mi kao zračak svetlosti u tami. Zra... Zra... Čekaj, Panjkoviću! Zračak svetlosti u tami. Ja Bože! Ka... Zauvek tvoja Una. A? Dosta, dosta, molim te. Halo? Halo? Hoćeš da čuješ oproštajno pismo? Slušaj, jel čuješ? Čujem. Slušaj ovako. Čujem. Draga moja, plavi anđele. Moraš da je daš ime. Plavi anđel. Kako da je, plavi anđel se zove. Torbileks, Torbileks. Draga moja, Torbileks, okej, okay. Draga moja, Torbileks, plavi anđele moj, suza suzu stiže, ti si sve bliže, šalim se, nismo se dugo družile, ali znaj da mislim na tebe svakog trenutka, nedostajećeš mi kao zračak svetlosti u tami, zauvek to je Una, zar nije ti Ivana? Ali baći neku forum. Po tebi sam čuvala novac, ali nažalost ukrali svi tebi. Jebate onih 7 eura bi mi baš znači. A njoj žalije torbice. Ali mnogo mi žalije torbice. Dragan, moja Torbilex. Torbi anđele moj. A nema mi ni nedelju dana. Čekaj, draga moja Torbilex, plavi anđele moj. Suza, nismo se dugo družile ni nedelju dana. Jao, ugaši mi se telefon. Telefonilex. Telefonilex. Ne plači, bit će... Ne plači, sutra ću da odem po novu. Zašto sumljali? Svi su tu.